A poštovani gledalci, nakon malo u susret vikendove pričamo i o jednoj lepoj manifestaciji, o fantastičnim proizvodima, naravno domaćim proizvodima, gde će biti povezana i srpska tradicija i naravno naši domaćini, ali će o tome više da mi govore gospoda Gregor Guberinić, direktor preduzeća Bibli i predsjednik organizacionog odbora manifestacije Kosmajski kazan. Dobro jutro i dobro mi došli. I Prvoslav Đokić, meštanin sela Pruzatovac i učesnik manifestacije. Dobro jutro. Jako mi je drago, pogotovo što je gospodin Prvoslav Đokić onako predstavnik, jedan čovjek iz naroda koji će nam više govoriti o ovoj fantastičnoj manifestaciji. Kada smo se čuli pre emisije, vi ste mi rekli što se Kosmajskog kazana tiče, da je to manifestacija koja je trebalo da se održi prošle godine, ali svi znamo kako smo živjeli onako u nekim uslovima na koje nismo navikli, pa ste to odložili. Evo, reći ćete nam malo više o svemu. Naša manifestacija koja će se održati sutra, 18. septembra, počeo od 14 časova, naziva se Kosmajski kazan. Održat će se u selu Pružatovac kraj Mladenovca, na 55 km od Beograda. Organizatori domaćini manifestacije je naše preduzeće Bibli i mesna zajednica sela Pružatovac pod pokroviteljstvom gradske opštine Mladenovac. Ta manifestacija je prvi put održana pre 2 godine, jer naše selo nije imalo ni jednu kulturnu manifestaciju u toku godine i mi smo došli na ideju, naše preduzeće Bibli i mesna zajednica, da napravimo... Evo, mi imamo priliku sada da vidimo i kako je to izgledalo, kako to izgleda, ti kazančići, zaista prelepo. Šta možemo mi da očekujemo na manifestaciji? Hoćete vi da nam kažete koliko je to značajno, pogotovo što sada znamo da uglavnom omladina ide iz sela. Idu po gradovima, nekako sela su zaboravljena. Da li nam manifestacije u stvari na neki način vraćaju život, vraćaju u stvari i život i živost u sela? Manifestacija Kosmajski kazan, to je prava stvar koja se uradila kod nas. Kazan je naša sudbina. Kazan se upotrebljava kad se čovjek rodi, kad se ženi, kad se udaje i kad se na onaj svijet ispreće. Zašto kažem? Ništa lepše nema. Ranije sam zapamtio i sada ga to ima. Kad se kazan dotera kući, da se peče rakija, tu je veselje, tu je slavlje, tu je jedna lepota. Šta ima lepše nego kad se u kazanu kuva svadbarski kupus? Da li ima nešto lepše od vojničkog pasulja iz kazana? Nema. Da li ima nešto lepše kad dođe jesenje vreme pa se svinje kolju, pa se stavljaju čvarci, vrući čvarci, crni luka i još vruća pogača iz kazana. Nema ništa lepše. Pa nema, ni zdravije. To je najzdraviji proizvod koji možda se dobije u celoj mesnoj industriji. Iz tog isto kazana. A taj kazan je uvek nama potreban. Uvek. Svaka domaćinstvo mora da ima, barem kakav bilo vrstu kazana. Da li je za gulaše, da li je za paprikaš i šta ja znam, ili za pečenje rakije. To se zove još i vesela mašina. Zašto se zove? Kad se dođe kazan, to je veselje u kući. Svi su veseli, svi dođu tamo, popiju čašicu rakije, ne da su napiju, popiju čašicu rakije. I druženje je lepo. I druženje. Ima i mladi, Boga mi, ima i mladi koji se sad i vraćaju u selo. Selo je postalo hit poslednjih godinu dana, za nesreću ili sreću ove korone. Puno je selo mladi. Koliko su se ljudi vratili? Ja imam priliku da čujem da neki moji prijatelji su čak i dolazili u okolinu Kosmaja iz Beograda, pa čak i iz inostranstva ljudi počinju da se vraćaju jer nije više, kažu, nije više tako kako je bilo nekada. A nas interesuje kada ste rekli da je kazan naša sudbina. Na neki način to može da bude naravno i u lepom smislu. Koliko je teško u stvari naučiti da se kuva u kazanu? Da li to postoji neka posebna... Ne, malo ljubavi, samo i ništa više. Znači, ali mora to da bude i neki stariji, da onako pokaže to, da malo... Ima tu sigurno nekih tajni u receptima. Nema tu tajne. Tajna je u ljubavi prema radu. Ako voliš nešto da radiš, onda je lako naučiti. A nema tu nešto, neka velika tehnika, šta ja znam.
A najviše, od svega toga najbolje je druženje kad dođu, kad se skupimo kao komšije, kao prijatelji, kao rođaci, da se nađemo, da popijemo, popričamo i da probamo, degustiramo taj pekmez. Ja nisam znao da sam jeo biohranu, kako se sad kaže. Bio, da. Hranu posebno, to je posebno sada skupa hrana, da. Da, prije 60 godina smo se kuvao pekmez u tim kazanima bez šećera. Samo šećer iz voća. Nema samo šećer iz voća. Prirodni. I to šljive se ne cepi, nego samo onako uvadi se koščica. To su bili, sad je to specijalitet, onda je bilo to potreba. Normalno. I ljudi su duže živeli ne samo što su jeli biohranu, nego posebno energija sela je jedna posebna energija. Evo, gospodine Gregor, vi ćete mi reći šta možemo da očekujemo i na ovoj manifestaciji, koliko traje, kako će to da izgleda, kakav nas program očekuje. Sigurno, poštovani gledaoci koji vole dešavanja, mogu sigurno svi da dođu. Znači, ne moraju samo meštani sela, već i, naravno, stanovnici gradova, okolnih gradova. Naravno, iz Beograda. Cilj manifestacije je da dodatno oživimo selo, da jednostavno želimo da predstavimo hranu i piće tradicionalnih receptura našeg kraja. Tako da ćemo sa jedne strane imati kazane u kojima će se pripremati razna jela kao što su gulaš, rilja čorba, čvarci, pekmez i tako dalje. A s druge strane imat ćemo štandove na kojima će se predstaviti hrane i piće našeg kraja kao što su med, pekmez, čvarci, kozji sir i tako dalje. Znači imat ćemo jednostavno pripremu hrane i pića, ta hrana u kazanima i ta hrana će se degustirati nakon završetka kulturno-umetničkog programa. Jer okupljanje će početi u 14 časova, od 16 časova počinje kulturno-umetnički program i posle, nakon završetka kulturno-umetničkog programa, degustacija hrane i pića. Govorimo o sutrašnjem danu, selo Pruzatovac. Ja pozivam, evo, kao i vi, pozivamo sve gledaoce koji vole, da kažem, dobru hranu, pa malo da vide kako to izgleda iz kazana, da degustiraju, da vide fantastični kulturno-umetnički program, da posete. Koliko je Pruzatovac udaljen od Beograda? Pruzatovac je udaljen 55 km od Beograda. Ja živim na Konjerniku, od mog stana do mog radnog mesta je tačno 55 km i 8 km od Mladenovca, praktično dobar deo autoputem i magistralni put. Fantastično. Hvala vam puno što ste bili gosti ranog jutra. Hvala vam. Poštovani gledaoci, brzo nastavljamo sa programom i idemo na kraću pauzu.